Saša, dobar dan. Dobar dan. Pitam vas malo pre, kakva je atmosfera? Je li ovo velika gužva ili nije? Nije, ovo je uobičajeno. Znači, ovo je sasvim normalno. Znači, čim je zadržavanje tu do sat vremena, to nije ništa strašno. Sat vremena? Pa, otprilike. Sad, ne bih mogao tačno da vam kažem, ali to je to, otprilike. Da. Danas je... Koliko kolona? Jedno, dve, tri? U šest kolona. U šest kolona. Izlaznik se radi, znači... Da. Pun sastav, ekipa. Tako je, pun sastav, svi rade. To se zna, jedna smena, koliko njih je tu, koliko tako tam... Je, tako je, tako da sad ne otvaramo ko da, koliko, ali... Da ne pričamo, ali uglavnom, znači, maksimalan broj radnika radi i zadržavanje... Je... Znate kako, vi sam mlad čovjek. Kad se kaže gradinu u Evropi, to znači, to nešto znači. Tako je. Da, kad ste krenuli da radite, da budete ovo što ste sada. Da. Šta vam je prvo palo na pamet? O čemu ste razmišljali? Odgovornost je velika. Odgovornost je maksimalna. Odgovornost je maksimalna. Granični prelaz Gradina je poznat po velikim zaplenama, kako u sadašnje vreme, tako i u prošlosti. Znači, bile su velike zaplene i droge, i zlata, i... Roman da se napiše. Tako je. Od kad vi radite ovde? Ja sam 26 godina u službi. Oho. A na mesto šefa ispostave sam od marta meseca, kraja marta. Obično vas kombinuju na ovo mesto, na ovo mesto, gde ste sve radili. Svuda se stiče neko iskustvo da na ono sledeće kad dođete već ste jači i jači. Pa, osjećate to? Može da se kaže tako, da. Može da se kaže tako. Znači, ja sam u službi počeo da radim 95. godine u Carinskoj ispostavi Veliko Gradište, to je Carinarnica Kladovo, da. Brodski saobraćaj, Dunav, brodovi i tamo porodicu sam... U Dimitrovgradu? Porodicu u Dimitrovgradu, da. Ali tad sam bio neoženjen. Da, da. Tako da... A kasnije posle Gradišta? Kasnije, posle Gradišta sam došao u Carinarnicu Dimitrovgradu. Približavali ste se kući? Tako je, u Dimitrovgradu. Inače sam radio po mnogim ispostavama, znači na ispomoć sam... Išao i na Preševo, i na punktu... Kad treba da se uskoči neko. Tako je, i na punktovima prema Kosovu, i punktovi prema Bosni, to je sad graničnim prelazima prema Bosni i tako. Znate kako je, ono što ja doživljavam kad ste vi u pitanju, ne idem, Bog zna kako, ne prelazim granicu, ali da nešto mora postoji u vama sa razlikuju u odnosu na druge, kad procenjujete, kad gledate, imate ono na zeleno, na crveno. Šta je najvažnije kad bi vas pitali, šta vi smatrate najvažnijim da bi čovjek uspešno radio? Naravno, savest, vredan, radan i tako dalje. Ali uvek nešto u očima, da tako kažem, u nosu mora postoji. Carinik mora da bude psiholog. Znači, on mora da izvrši procenu, znači da proceni putnik. Kakav je putnik? Da li je to putnik koji je krenuo turistički? Da li je to neki putnik koji krijumčari nešto? To se uvek po njegovom ponašanju može, ne uvek naravno, ali se to može prepoznati. Dobro, da ne odajemo vašu taktiku, da. Ali postoji ono što objave, a to je da su sumnjivi pre svega oni koji su sami, koji imaju neka stara vozila. Ne mora to da nema pravila, znači. Nema to pravilo, ne mora da znači. U principu jeste tako, ali ne mora da znači. Ima izuzetak ovaj. Ko više prenosi na takav način, odnosno pravi prekršaje, muškarci ili žene? To, takav podatak nemam. Znači, ovako iz iskustva? Ne bih baš mogao da vam kažem, ali mislim da su muškarci ipak skloni. Da. Da li da kažem hrabri, lukavi, a žene malo uplašene? Pa moguće da su hrabri, da kažem, ali ima prekršioca i muškog i ženskog pola. Da, ima nas raznih. Tako je. Dobro. Prošle godine je bila malo čudna. Nije se moglo, morali papiri i tako dalje. Ajde da krenemo s brojkama. Vi imate ovde na papiru dosta toga urađeno. Da. Kakve, da. Kroz vaše neke cifre, kakva je prošla godina? Pa, prošla godina, bez obzira što je bila pandemija korona, i prošla godina je bila uspešna. Znači, mi smo preko graničnog prelaza Gradina je prešlo više od 3 miliona putnika. Bilo je, znači... 3 miliona putnika? 3 miliona putnika, da. A ove godine, iako podaci još uvek ne govore da će... Da će se premašiti. Tako je, ali sigurno će se premašiti. Vidite kakva je gužva. Od 1. jula ove godine je prešlo 184.000... Ajde da vas vratim na prošle godine, samo još malo. Koje to prelazi ako su bile zabrane?
Bilo je putnika, znači opet su bili. Ljudi putuju bez obzira. Putovali su ljudi, znači. Jeste kontrolisali tu? Jeste, jeste. Bilo je kontrole, bilo je zaplena i droge. Imali smo, znači, dva... Eto, može. Zajedno, znači, u saradnji sa policijom smo imali dve velike, da kažem, zaplene. Bila je zaplena od preko 200 kg marihuane, bila je zaplena jedna od preko 30 kg heroina, tako da je skoro 3 kg zlata, ja mislim, tako, skoro 3 kg zlata, više od 1 000 000 eura zaplenjenih na graničnom prelazu Gradina. I to da ide u budžet? Tako je, to je novac koji ide u budžet Republike Srbije. Koliko ste rekli, 3 miliona? 3 miliona putnika, da, nešto preko 3 miliona. Imate broj vozila tu? Broj vozila... Samo se... Dobro, to kako ide? Vozili putnici, obično je to za neku četvrtinu. Pa, otprilike, sad ću da vam kažem, znači... Oko 307 hiljada vozila je prešlo granični prelaz Gradina prošle godine. Prošle godine. A samo, znači, od 1. jula... Sad? Od 1. jula do danas granični prelaz Gradina na izlaznoj strani je prešlo 57 hiljada vozila. Već? Tako. A ljudi? Ljudi 171 hiljada... Samo sekund. Dobro, da. Putnika. 184 hiljada putnika je izašlo iz Republike Srbije. Ovako, ne sad u cifru. Ali, pretpostavljam da su 3/4 i više strani, a ovo naši... Da, velika većina je stranih, možda 70%, da, tako. To su više Turci? To su uglavnom Turci, znači ima i Bugara koji se vraćaju, koji putuju kući, ali uglavnom su Turci. A ovi naši vikend turisti što idu u šoping? Pa to je sve manje, to nema. I se smanjilo to? Smanjilo se, da. Ti vikend turisti koji idu u šoping, to je zanemarljiva brojka. Imamo, da kažem, turiste, putnike koji idu u Tursku u neke šoping ture, ali i taj broj je sveden na minimum. Tako je, da. Sveden je na minimum u odnosu na neke prethodne godine kada je to bilo... E sad, ono što me interesuje, imam prijatelja koji je otišao u Grčku, prošao ovde, nije bilo problema, tamo malo više čekao, ali se najviše čekalo bugarska-grčka granica, što nas, mene i vas ne interesuje, ali me interesuje u odnosu na prošlo letos, s obzirom da se traže papiri, vakcinisan, kakva je situacija? Opada broj naših turista za Grčku i Bugarsku ili Tursku? Ja tako precizan podatak nemam. Dobro, ali ovako od oka. Ali bilo je, znači, bilo je dosta turista koji su otišli u Grčku s obzirom da Evzoni, to je prelaz preko Makedonije, Makedonije i Grčke, nije radio noću. Tad nije radio, tako je. Tad nije radio. Dosta autobusa, dosta turista je prešlo ovde i ja nemam neke informacije da je bilo nekih problema drastičnih na granici. Sad od jula mesa, ovo koji je danas? 8. jula. 8. da. Vi rekao ste, ovo je nešto kao prosek neki. Tako je, tako je. Je li bilo udara nekih većih? Bio je, znači udar za... Prošli vikend je bio udarni i mi očekujemo još minimum dva takva udara. U julu? Još minimum, znači dva vikenda bit će udarna, posle toga će se putnici preseliti na drugu stranu, počeće da se vraćaju, bit će gužve još uvek i na izlaznoj strani, bit će i na ulaznoj, tako da... Ali... Sa naše strane sve učinjeno, znači da... Ako ima još neki podatak ovde zabeležen, a nismo ga rekli... Nismo rekli podatak, znači, za ovu godinu. Ovu godinu smo, znači, imali isto jednu izvanrednu zaplenu, 62 kilograma ekstazije i 5 kilograma i 300 grama kokaina je zaplenjeno u jednom putničkom vozilu. Ima naših ili više su to strani države? To su, uglavnom su to strani. Uglavnom su to strani. Naši specijalisti ne prolaze toliko? Prolaze, da kažem, ali uglavnom su prekršaj kod stranih turista. Da. Ranije je bilo, jeste da nije smelo se objavi, ali taj ko je nešto našao veliko, on je dobio nagrade, priznanja, napredovanje i tako dalje. Jel toga sad ima ili ne?
Pa, vi sad u sadejstvu radite s policijom, tako je, da sve delite. Sve je to u saradnji sa policijom. Da. Znači, svi prekršaji, sve zaplene se rade integrisanim upravljanjem carine i policije, sve je to zajednički rad carine i policije. Malo pre smo na početku govorili o tome osjećaj. Vi sad imate ono zeleno i crveno. U kojoj meri vam to pomaže i kako to tehnički izgleda? Gde vam je crveno, gde je zeleno? I... Na izlaznoj strani nemamo zeleno i crveno, to je na ulaznoj strani. A to je na ulaznoj? Na izlaznoj nema. Na izlaznoj prosto vrši se neka analiza rizika. Ako neko kaže zeleno, pokuša da vas prevari. Ja sad hipotetički pitam. Nema vrši to. Se procena, gleda se profil putnika koji su u vozilu, ono što i vi kažete. Da. Dugo se godina, 26 nije malo, osavremenjivalo se, oprema je sve bolja, vaši ljudi idu, pretpostavljam, na edukacije i tako dalje. Kako stojimo sad? Pa mi smo tehnički opremljeni, znači osnovna sredstva za rad koja su potrebna, da kažem, za otkrivanje tih nekih prekršaja, posjedujemo. To je fiber optika, booster, imamo ovu garažu tu pored nas, dizalica, znači možemo... A to je s one strane? To je s one strane. Aha. Imamo mobilni skener koji nam takođe dosta pomaže kad nešto ne može rukom da se otkrije, a sumnja se da nešto možda ima, šalje se na skener, to se skenira i... Reci mi, sad neću da se upoređujemo, ali je to neki vrh savremene tehnike ili nam treba još po nešto? Pa, to je otprilike to. Robota još nema ovdje? Pa da, robota nema. Znači, mora ipak carinik da... Bez ljudskog oka nema ništa. Nema ništa. Dobro. Kako privatno stižete, deca, porodica, obaveze, ovde se ponekad, eventualno kad ispadne nešto veliko, mora Saša Zarkov da bude ovde. Pa sve se to usklađuje, i porodica, i posao, sve se to usklađuje i... Sve... Volite ovo da radite? Da, da, volim. Imate decu? Imam dve ćerke. Da. Kad jednog dana bude odrasla, bi mi rekli za tatom u ovaj posao ili... Mislim da neće, one su imao neke druge afinitete, tako da... Nije vam problem to što neće da vas slede. Dobro. Saša, to je to. Mnogo vam hvala za ovaj razgovor, pa ćemo se tamo kad se prebacimo na onu stranu... Već tokom sledećeg, početkom sledećeg meseca, bit ćemo sa druge strane. Evo ruka. Hvala vam. Hvala vam puno.